Ajde, ajde opet. Ajde, danas su dole Pandori, vajte dole. Ajde, sise! Ajde, mi dole ovo tri. Ajde, ti ćeš da povdu, što je donetalo, sad će mi u vome snimat, kome. Što naša snika, joj pođe, glavi. Samo da dovati WC šolju u kući. Mislim ću spavim na njoj večeras. Iskenja onako muški. Ne boj bre da snimaš. Čudi, čekaj, čekaj ovo sve iz. Da mi je neko pričao, ne bi mu verovao. Dobro, ispava večera, stvarno, ja sam napišao. Prvo večera sam još prvo sinoć. I ja. Ja sam sinoć bio s Kevom i Ćalom, bre. E, ljudi. Onako sam dao pare za ulaznicu. Koliko? Nisam ni pio nešto mnogo, ako ne mogu piješ. Da si znao da ga praviš bar zalihe. Da, bre. Te... Tešli, da. Šta će oni da ovo su stvarni? Juj, deo došao i dvoje. Ej, ja mi se stikam ja na ovim, lepo, kočijama. Ovo će to lepo taguje.